Kadrovi sa turnira i takmičarski sadržaj korišćeni u ovom klipu u potpunosti pripada nosiocima autorskih prava. Sadržaj se koristi za potrebe analize, komentarisanja i kritike pod fair use okvirima i kanal CS Balkan ne tvrdi da je kreator sadržaja ovog takmičenja. Ćao, ja sam Ljuba za kanala CS Balkan i danas ćemo imati pobednike i gubitnike IEM Rio 2024. godine. Turnir u Brazilu već treću godinu za redom se održava i zaista smo videli jedno interesantno takmičenje. Navi je stigao do svog sedmog ovogodišnjeg finala i osvojili su još jedan trofej u zaista interesantnom finalu koju su odigrali sa Mauzom. Danas ćemo pričati o timovima koji su srećni i timovima koji nisu srećni svojim učešćem u Brazilu, ali kao i uvek nakon poruke našeg sponzora. Ako vam treba sajt gdje možete brzo, sigurno i lako da prodate svoje skinove, onda je Sell Your Skins mjesto za vas. Prosječno vreme čekanja je oko 5 minuta, ako kojim slučajem pare ne stignu, sjajna korisnička podrška je tu da vam reši muke. Način na isplat da ima koliko hoćeš, kao PayPal, bank transfer ili kripto. Ja sam lično testirao PayPal isplatu još jel kad sam krenuo da reklamiram ovaj sajt, dobio sam pare dosta brzo. Dobra stvar također je što više prodajete skinova, dobijate bolje cene i kad smo kod boljih cena, uz kod CS Balkan ćete dobiti dodatnih 5%. Ovo sam kao i ranije, već dugo radim sa Sell Your Skins, bili su jako fini prema meni, nadam se da su bili fini prema vama. Tako da, ako želite da podržite kanal, kliknite na link u opisu i vidite šta sve to nude. Sad, kad govorimo o formatu IEM Rio, mislim da većina vas će se složiti sa mnom da format nije optimalan. Nije se update-ovao prelaskom na CS2 i mislim da je to samo katastrofično što su uradili organizatori. Činjenica da timovi koji su bili prvi eliminisani su odigrali svega 3 mape ili u slučaju nekih možda 4 mape je prosto jezivo i da su se ti inicijalni mečevi igrali u best of 1 formatu, mislim da je nešto što prosto nije trebalo da se dogodi. Ali što se kaže, pravila su ista za sve i Navi je najbolje odigrao po tim istim pravilima. Zato hajde da počnemo pre svega o ekipama koje su prve eliminisane u grupnoj fazi, pa ćemo kasnije da dođemo do polufinalista, finalista i naravno šampiona Navija. Kad govorimo o grupi A, prve dve eliminisane ekipe bili su Imperial i Pain Gaming, što moram da priznam da je ono dosta loše. A kada brazilski timovi budu tako rano eliminisani u turniru u Riju, to je dosta razočaravajuće. Ekipa Imperiala bila je pregažena od strane Navija u tom prvom duelu, nakon toga su pružili neki otpor Complexityu, ali to nije bilo dovoljno, pre svega na toj posljednjoj mapi gde je Complexity i odneo pobedu, zato Imperial gubitnici, a isto to važi i za ekipu Paina. Pain sve u svemu je odigrao solidan turnir, iako su odigrali svega 4 mape na njemu. Izgubili su od Mauza nesrećno 13-11 da bi nakon toga igrali protiv FaZe Clana i moram da priznam, sve ti mape su donekle bile napete. Nije ih FaZe ni u kakvom smislu te reči počistio, nije se igrao sa njima. Pain Gaming, kao što se i očekivalo, je pružio neki otpor, ali to nije bilo dovoljno i sa činjenicom da se turnir igra u Brazilu, sa činjenicom da nisu došli ni do jedne pobede za ekipu koja mora da pokazuje znake napretka, prosto nije dovoljno i zato također je Pain Gaming gubitnici. Prve eliminisane ekipe u grupi B bile su 9Z i G2. 9Z, nisam siguran šta je da mislim o njima, oni ponekad odigraju neki dobar turnir, napravili su nedavno, da kažemo, promjene u svom sastavu i nije im to mnogo pomoglo. Igrali su protiv Vitality-a koji ih je propisno izgazio na Miražu, gdje je zapravo Zajvu imao fantastičan turnir konkretno na toj mapi, a nakon toga su igrali protiv Virtus Pro-a. VP ima svoje muke, 9Z je uzeo dosta lagano mapu broj 1, mapa broj 2 je bila tesna, a onda ih je VP pregazio na toj odlučujućoj mapi, zato 9Z gubitnici. Neko u komentarima kad sam objavio post mi je rekao ovo da kažem, tako da ću reći G2 Mega Giga Tera gubitnici. Nisam siguran kako uopšte da okarakterišem kako je G2 igrao na ovom takmičenju, zaista nismo vidjeli ni tračak onoga što smo vidjeli na Blastu svega nedelju dana ranije. Niko je odigrao svoj najgori turnir u karijeri, statistički najlošiji turnir je odigrao i zapravo nakon nekoliko dana ESL je izbacio grafiku gde su Snax, Hunter i Niko bili među top 5 najlošijim performerima na IEM Rio, što pretpostavljam da se i zadržalo do samo kraja takmičenja, ali da, to mislim da dovoljno govori o tome koliko je G2 došao nespreman na ovaj turnir. I mnogi će reći da G2 je igrao finale, osvojili su trofeje malo pre toga, pa možda nisu imali dovoljno vremena da skrimuju, ali Navi je igrao 7 finala ove godine. JL je sam rekao da im je malo više dosta jedni drugih jer toliko vremena provode zajedno.
G2 prosto nema taj izgovor. Nisu se dovoljno pripremili, nisu dovoljno dobro igrali protiv Heroika i moglo se igra protiv Eternal Fire-a, apsolutno nije. To je manje više i ono što se dogodi kada G2 sa jedne individualne strane nije spreman. Mi vidimo Monesija koji uspeva da koliko toliko izvadi svoju ekipu, imao je par dobrih klačeva čak i u tom porazu protiv Eternal Fire-a, ali ako niko ne postoji, a postojao nije, ako Hunter ne postoji, ako Malbz ima jednu mapu ok za ceo turnir i Snax radi Snax stvari, to zaista nije dovoljno nije se savada da je ekipa Eternal Fire-a, a kamoli neki jači rival. Da li je bio loš dan, da li je bila nedovoljna priprema, da li je bio umor, nisam siguran, ali da je ovo bio jedan turnir koji G2 mora da zaboravi, apsolutno mora. Naravne dve eliminisane ekipe bile su Complexity i Team Liquid. I za njih također moram da kažem da su gubitnici, jer su ovo ekipe koje, gledajući kako su se podelili žrebovi, čak su mogli da kažu da imaju ozbiljne namere da igraju playoff. Sa neke statističke tačke gledišta, kad pogledamo celu tu grupu A, očekivano je da Navi, Mouse i FaZe budu ti timovi koji prođu dalje. Čak se ni to nije dogodilo, ali o tome ćemo kasnije. Međutim, da Complexity ili Liquid mogu sa možda jednom pobedom nekog da iznenade. Ne želim da se ponavljam iz turnira u turnir, konkretno kada govorimo i o Complexity-u i o Liquid-u, ali to je prosto ono što se od njih da očekivati. Liquid je malo bolji bio od Complexity-a tim pre što su ih savladali u Best of 1 meču, nakon toga bili su poraženi od Navija dok je Complexity pobedio Imperial u Best of 3 duelu da bi ih Mouse kasnije savladao, što nije bilo rutinski, nije bilo lako. Dve mape koje su otišle u overtime govori da je Complexity tu sigurno nešto pokazao, ali svi njihovi igrači, čak mogu da kažem i uključujući Elijah, nisu dovoljno konzistentni da bi ovaj tim došao do nekih rezultata. Ja verujem da Complexity je dovoljno sposoban da dođe i do polufinala nekog velikog turnira. Isto to važi u određenom smislu i za Liquid, jer su to dve ekipe koje imaju dobre individualce, ali ti individualci moraju da se upale kako bi to funkcionisalo. Zato Complexity, gubitnici, Liquid, gubitnici. Astralis, gubitnici. Astralis je sebi napravio jednu jako dobru kartu za ovaj turnir time što su u Best of 1 meču pobedili ekipu Eternal Fire 13-11, ali nakon toga se nisu dobro proveli ni protiv Heroika, ni protiv Virtus Proa. I ponovo se postavlja pitanje zašto su oni toliko žurili da dovedu Kadiana u svoju ekipu, gde su pre svega za prethodni blast mogli da imaju Broa i da izbjegnu katastrofu, svakako u PR smislu. Ovde nešto trenutno ne štima, mada ja verujem da će Astralis biti ekipa koja može donekle da pruži neke dobre stvari, jer isto kao i neke timove koje smo pomenuli ranije, to je skup igrača koji može da puca, samo se ovde dogodilo to da nisu mogli. Eternal Fire, ovo je zapravo i malo bolno za Eternal Fire, jer gusto su izgubili protiv Astralisa, onda su pobedili G2 veoma ubedljivo, onda su izgubili protiv Mongolza, ali moram da kažem gubitnici, jer to što su pokazali protiv Mongolza nije bilo ono što je trebalo da pokažu, ne svakako sa individualne strane. Gde suštinski ni jedan od njihovih igrača se nije upalio na onaj pravi način, čak i na miražu koju su dobili to nije izgledalo dominantno, a mape na kojima su izgubili prosto ništa nije funkcionisalo, ni za Zantaresa, ni za Vikadiju, ni za Voxika, za koga sam i rekao da je verovatno najviše hit or miss, gde ako vidimo Voxika koji dobro igra, Eternal Fire ima dobre šanse da odnese pobedu, ozbiljne šanse da odnese pobedu, a ako on ne igra dobro, onda je to praktično kao da su upucali sebe u koleno. Što je apsolutno bila sušta suprotnost, taj performance protiv Mongolza i onaj performance protiv G2-a, gde svi su radili posao protiv G2, niko nije radio posao, nažalost, protiv Mongola. FaZe, gubitnici. Da, mislim da je došlo vreme da se brinemo za FaZe. Oni su imali par pobjeda u Riju, ali odmah na startu poraženi od strane Furije, jeste best of 1, tako da to može i da im se oprosti. Pobedili su FaZe, pobedili su Liquid i izgubili su od Mouse-a. Mislim da to nije rezultat sa kojim FaZe može da kaže ok, mi smo pukli, ali ono što smo videli od FaZe-a nije dobro. Ne želim da ih previše kritikujem, ne želim previše da ih komentarišem, tim pre što sam odgledao, ja mislim, par samo FaZe-ovih mečeva, u tim da sam samo video ono što je se događalo protiv Mouse-a. Bilo je tu i par nesrećnih trenutaka, ali 13-7 poraz, gde su uzeli naravno tu jednu mapu preko produžetaka, mislim da govori da je Mouse bio samo dosta bolje pripremljen od FaZe-a u ovoj situaciji.
Mongolzi, pobednici. Pazi, kad govorimo o Mongolima, negde se nalaze na sredini. Nisu ekipa koja dovoljno košta da ja kažem, nisu došli do play-offa, bruka. Ono što jeste zabrinjavajuće je da mi iznova vidimo Mongole koji uspevaju da dođu do jednog best of 3 duela za play-off i tu zapravo kiksnu, ne pokažu se onako kako bi trebalo. Otvorili su dobro takmičenje, pobedili su ekipu Virtus Pro, očekivano su izgubili od Vitality-a sa tim da ja zapravo mislim da je to moglo da bude dosta gušće, da je ekipa Mongola došla do pobede na toj mapi broj 1 na Infernu, ali to je već više priča šta bi bilo kad bi bilo i šta bi se dogodilo da su Mongoli dobili tu mapu. Savladali su Eternal Fire i to su ih ubedljivo savladali, mimo te jedne izgubljene mape su izgubili 6 rundi, i onda su bili sravnjeni sa zemljom od strane Virtus Proa. Tako da, kad govorimo o Mongolima, ja moram da kažem pobednici, ali u nekom trenutku će ta moja odluka da se promeni, jer mi čekamo da oni stignu do play-offa, a taj play-off nikako da stigne do njih. Završili smo naravno sa grupnom fazom, selimo se sada na sam play-off. I ono što je bilo malo šokantno jeste Vitality-ev poraz u četvrtfinalu, odnosno u toj top 6 fazi. Zajvu je izgledao dosta dobro raspoloženo na ovom turniru, pre svega moram da kažem da je izgledao jako lepo raspoloženo kada se igrao Mirage, mislim da se to u određenoj meri svakako prenelo i na meč sa Mauzom gde je ponovo odigrao jako dobar Mirage. I onda taj nesrećni njuk ih je nekako ugasio, gde su dobro odigrali te stranu. Čak mogu da kažem da su dobro odigrali te stranu i onda ta CT strana je otišla malo po zlu za njih. Vitality je imao par prilika da odnese pobedu, ali nisu uspeli da prelome meč na svoju stranu kada je bilo najvažnije. Inferno je donekle bio gust, ali ponovo je otišao na stranu Mauza, gde pre svega moramo da pohvalimo ekipu Mauza koja je imala neke jako dobre solo play-eve na samom meču sa Vitality-em, i to je onaj moment što je bio neophodan Mauzu, ja mislim, jako dugo. Jer ponekad, makoliko je Counter postala strateška igra posljednjih godina, ponekad ti je samo neophodno da neko napravi neki herojski play, i na sreću po Mauz to se dogodilo nekoliko puta tokom ovog turnira. Virtus Pro, reći ću pobednici, jer je Virtus Pro imao onako baš toplo hladnu godinu i do to što su došli do play-offa, to što su došli do arene, mislim da je donekle i dobar uspeh za njih. Nije se previše Navi mučio protiv njih i ne želim čak ni da komentarišem tu odluku Navija da se ne rukuje sa igračima Virtus Proa, samo zbog elektronika mislim da vredi da igrači Navija se rukuju sa igračima VP-a, ali prosto, kada je potencijalno politika razlog iza toga, ja zaista ne želim da se previše upuštam u te stvari, jer će svako imati neko svoje mišljenje. Ja mislim da protiv koga god da igraš, treba nakon meča da pružiš ruku i da tu ne postoji, da tu ne postoji bilo kakav izgovor. Šta god da se dogodilo, koji god stav Virtus Proa bio, mislim da je osnovna stvar trebalo da bude da se Navi pozdravi sa njima nakon pobede. Furija, pobednici, ali ono što se dogodilo u polufinalu je samo bruka sama za sebe. Furija, da se razumemo, je odigrala maestralan turnir. Pobedili su FaZe, pobedili su Mouse, pobedili su Navi kako bi završili prvi u grupi. I to, te pobede uopšte nisu bile male, te pobede uopšte nisu bile, kao da kažeš, teško uzete. Oni su pregazili, između ostalog, Navi u toj borbi za prvo mesto u grupi, gde logično Keserato je imao fantastičan meč, kao što smo i navikli od njega da ima, i postavlja se pitanje koliko će on dugo želiti da ostane u Furiji. I ja moram da kažem, Brazilci kuvaju. Brazilci ozbiljno sada već mogu da kažem da kuvaju, jer ovaj sastav, čak i kad pogledamo brojčano, izgleda solidno. Yuri se vratio u formi kad pogledamo njegove brojke u prethodna 3 meseca, pogotovo kad pogledamo neke njegove mečeve sa ovog turnira. Imaju naravno super zvezdu, jedino se postavlja pitanje Fallena za mene. Gde, ok, kolovi na stranu, on je ekstremno iskusan igrač, nisam siguran koliko je on stanju da kolovima zapravo nadomesti to što je njegovo fragovanje dosta loše, a pritom kada govorimo o fragovanju, on igra jako važnu ulogu za svoju ekipu. Ono što moram da kažem da mi je jako čudno je to da je Furija pred svojom publikom igrala protiv ekipe koju su pobedili u grupnoj fazi i da su se tako osramotili.
A sam je Fallen rekao da je želeo previše agresivno da igra protiv njih i da se to nije isplatilo, ali ne da se nije isplatilo, nego Brazilci su plakali, ja bih rekao, u Rio de Janeiro. Tako da moram da kažem Furija pobednici jer su došli do top 4 faze sa apostrofom gde su se obrukali pred domaćim navijačima i uzeli svega 6 rundi za 2 mape. Heroic pobednici. Mislim da Heroic može da bude prezadovoljan kako je ovaj turnir prošao. Pobedili G2, pobedili Astralis, pobedili Vitality. Nenormalno je kako je dobro Heroic igrao na ovom turniru. Možda Vitality nije u potpunosti znao gde bije i to nam je možda i Maus pokazao u četvrtfinalu, pa ih je zato Heroic pobedio u toj borbi za prvo mesto u grupi. Ali činjenica je da su Furija i Heroic uspeli da dođu do prvih mesta u svojoj grupi govori da bi oni mogli u određenom smislu da se ubace u neku priču o playoffu velikog turnira, potencijalno playoffu majora, tako da to je dosta zabavno. Ali Heroic je odigrao jedan fantastičan turnir koji je nažalost ugašen time što ih je Navi vratio na mapi broj 2, nešto što možda nisu smeli da dopuste. Da se razumijemo, ako niste pratili sam meč, Heroic je imao 9-2 prednost nad AS dvojci, pritom u tom trenutku su vodili 1-0 u mapama, tako da je u tom momentu izgledalo kao da oni imaju laganu prođu do finala i kao da će Navi konačno napadne i da izbegne finale. Imali su i jedan match point, to također treba reći, što malo je tužno što su imali samo jedan match point, ali nisu uspeli na kraju i da dođu do same pobjede u meču. I onda mislim nakon takvog jednog šoka da je i očekivano da odigraju tu mapu dosta loše, taj miraž koji je bio decider, gde ih je Navi samo ugazio. Ali mimo toga konačno vidimo napredak od strane Heroika nakon dosta turbulentne godine gde malo imaju Dextera, malo nemaju Dextera, malo moraju da igraju sa Standenom, malo ne moraju. Uspeli su da se usaglase, uspeli su da pokažu zapravo da su dosta dobra ekipa i ja jedva čekam da vidimo ovaj Heroik na nekom narednom turniru. Maus pobednici. Ja sam imao jedan moment gde je moj kolega sa posla igrao kladionicu i igrao je da Maus dobija Vitality. Ja sam mu rekao, ok, pause i tiket. Jer Maus u poslednje vreme zaista nije ličio na sebe. Zaista nije ličio na ono što je Maus trebalo da bude. Gde, da, došli su do polufinala Kjelna, ali onda ESL Pro Liga je bila jeziva, što je, mislim, i svima nama unelo malo sumnje u njih, par propuštenih takođe takmičenja, gde se očekuje da bi trebalo da Maus vidimo možda. Ali ovdje su se apsolutno iskupili i pored toga što su izgubili od Furije, pobedili su Complexity nakon dve mape, već sam rekao, nakon dve mape koje su otišle u overtime, pobedili su FaZe. Za njih to je već bio playoff i onda doći u arenu gde znaš da ćeš biti neprijatelj publike, ne u tom prvom meču protiv Vitality, ali pobediti Vitality na stageu je velika stvar, ja bih rekao, za ekipu Mauza, i onda pobediti Furiju u sredini gde verovatno cela arena da može udavila bi te. Moramo da kažemo da je sjajna stvar za Maus. Best of 5 na kraju je trebalo da ode u svih 5 mapa. Kad uzmu u obzir kako je tekao i kad uzmu u obzir da je Navi ponovo napravio comeback i u polufinalu, a nakon toga i u samom finalu na toj mapi broj 4 gde je Maus imao šta 10-2 su imali half na Ancientu, koja, da se razumemo, Ancient nije previše teška mapa za igranje na te strani. Ne bi trebalo da se ovo dogodi. Uzeli su jednu jedinu rundu tu i nekako je tu već bilo gotovo. Pričat ćemo o LexiBee-u, pričat ćemo o Navi-u, ali ono što pre svega moram da kažem, Maus pobednici došli su do finala i pokazali su da imaju ono što je potrebno da se nose u određenom smislu sa Navijem. Sad se samo postavlja pitanje da li to mogu da ponove na nekom narednom turniru i zapravo kada ih ponovo vidimo na stage-u, kada ih ponovo vidimo u play-offu nekog takmičenja, da li bi mogli iz ovoga još nešto da nauče. I Navi, šampioni, pobednici, bravo, bravo, svaka čast. 7. finale odigrano za Navi, što mislim da je neverovatno. Ime je dobio MVP, njegov prvi u karijeri, što je apsolutno zasluženo. Ja sam njega kritikovao na početku ove godine, svi su ga kritikovali na početku ove godine, da nije igrač koji treba da nastupa za Navi. Ja sam rekao i tokom majora da je bio njihov najslabiji član i
Problem sa njim i dalje stoji da on ima neke katastrofalne mečeve gde ne postoji na serveru. Međutim, on onda je našao način to da nadomesti nekim neverovatnim play-evima, gde on dolazi do bitnih klačeva, dolazi do bitnih otvaranja runde za svoj tim, i to je nešto što, recimo, na početku godine, kada smo svi sumnjali u Navi, od njega nismo videli. Ne treba zaboraviti, on je imao i po 6, 7, 8 mapa gde mu je rating bio loš. On je imao neke jezivo odigrane čak i turnire, a onda je nekako upalio i radi briljantan posao za svoj tim, i zaista skidam kapu. MVP nagrada zaslužena i za njega, i kad pogledamo generalno kako izgleda ceo ovaj roster Navija, koji mimo Alexi Bija zaista svi uspevaju da se upale i da fraguju, mislim da je i on zaslužio da dobije jednu MVP titulu. Alexi Bi, šta reći, i za njega i za Blade-a, koji su od ekipe koja na papiru ne bi trebalo da bude toliko jaka, napravili toliko konstantan, snažan roster koji radi fantastičan posao. To treba da se izučava u udžbenicima, i to ja mislim da svaki menadžer i svaki trener Counter-Strike ekipe treba da vidi progres Navija od kako se ovaj roster oformio pa do momenta gde oni manje više i dominiraju Counter-Strike scenom. 7 finala u jednoj godini je nevjerovatna brojka, i zapravo mislim da je mnogo važnije reći to da su oni odigrali 7 finala, sve i da su u svakom od tih finala izgubili, a nisu, uzeli su 3 trofeja, sada i četvrti. Jako je važno videti da je neki tim toliko konstantan, jer ako je onda nešto sigurno ulazeći u major ciklus, sigurna je činjenica da bi Navi mogao da dođe svojom prosto nepadajućom formom do toga da imaju neki top 4 finish, gde kada dođeš do top 4 faze, u suštini bilo ko može da osvoji. Činjenica da oni uspevaju da se vrate, i činjenica da je Alexi Bi toliko siguran da će oni da se vrate, da na 11-7 kaže, ma da braćo, oni su ovo izgubili, da nekoliko rundi pre toga kad su u ozbiljnom deficitu kaže, ma da braćo, mi ovo okrećemo, meni je totalno suludo. To mi daje vibe zaista onih ranijih CSGO timova na početku Counter-Strike Global Offensive ere, gde ti kada čuješ jedan Nip kako je pričao, ili Francuze kako su pričali tokom tih turnira, uvek je bila ta priča, i kada gube, oni su ubeđeni da će da dobiju, što je nešto zaista, pogotovo u modernom Counter-Strike-u, nešto što mislim da je jako teško vidjeti, gde i elitnim igračima koji su tu 10 godina rade nervi, nekako deluje kao da je Navi konstantno hladan kao špricer. I zato, Navi pobednici, šta reći, osvojili su još jedno takmičenje, i oni zaista žele da odu nevjerovatno spremni na Major. Sad se takođe postavlja pitanje da li će postojati neki burnout, ali koliko se zapravo RMR i Major bliži, mislim da za to prosto nema mesta, da sada baš izgore ulazeći u suštinski najvažniji turnir u godini. To je bilo to za ovaj video, recite mi u komentarima šta vi mislite o svemu ovome. Malo mi je krivo što ovaj turnir nisam toliko stigao da ispratim, pošto radimo svetsko prvenstvo u League of Legendsu, i onda sam bio na poslu veći deo vremena, nisam stigao da pogledam, ja mislim, najveći broj mečeva zapravo. Tako da sam možda propustio neki detalj, ali vi mi recite ako jesam. Naravno, vaši komentari su tu uvek da nekako popune praznine za slučaj da neka ostane u klipu. Ja sam Ljuba, a mi se vidimo sledeći put.